Magdalena, šta radiš, Magdalena, šta gledaš? Pakuj se, moramo da idemo na selo kod mog dede u bunar. Ajde, ima bunker u bunaru. Jel ti vidiš šta je napolju? A reci ti meni, ali imam ja tamo signala za internet. Ili ima možda dede internet u bunaru? Kakav crni signal, kakav crni internet? Tamo nema ni struje, Magdalena, budi srećna ako budemo imali vode uopšte da preživimo. Vazi, ja ne idem nigde. Magdalena, majonezaro jedna. Škur copoljo, papučaro, pakuj se idemo. Ti razumeš srpski? Ne, hoćeš na nemačkom? Nein, no. Ne dolaziš u obzir, ja bez interneta ne idem nigde. Pa kako planiraš da gledam list, i da listam TikTok? Kako planiraš da mi ljudi izveštavaju šta se dešava u svijetu? Ajde bre, molim te, preći ostati ovde, evo ja ću se predam. Čuldigum! Ne, čekaj, to je bilo drugo. Ko je biš? Ko sad ratuje? Znaš šta se dešava? Izaći ću ja, preživit ću sigurno, vi ćete bez mene sigurno propasti. Ja, pored onih miševa i pa... Magdalena, šta radiš, Magdalena, šta gledaš? Pakuj se, moramo da idemo na selo kod mog... O, gde je... Magdalena, pa jesi do... Gde si ti do sad? Jesi našla nešto da jedemo? Našla sam. A sam pojela. Pa ti nisi no... Pa ko će... Do, ja kad budem umro, kad me budu ubili, ko će da te brani, ne znam. Teško meni ako me ti budeš branio. Ja, ostavila sam pušku. Ostavila sam pušku tamo, ja, oni su došli. Ja, vidi, znaš koliko su ružni, mnogo smrde, brate, ja ovo... Ja ne znam, mi se nismo kupili nekoliko dana. Koliko su se oni kupili nisu, ja ne znam. Mogu da pozivim ovo? Šta misliš, da ćemo mi da budemo isto tako gadni kao oni? Pa ti ćeš sigurno završiti. Kako si počeo, ti ćeš sigurno završiti. Ja se kladim da ćeš ti prvi. Da lupaš, ti ćeš prva. Ako smo mi sposobni, a nesposobni, umrećemo uskoro. Ja vidi ona bičarka, ona metalarka Nikolina što mi skinula dečka, postala je zombi. Tako ti treba, bič. O, gde je? Magdalena, pa jesi do, gde si?